Otvaranje novog bloka Požarevačke opšte bolnice se željeno iščekuje. Pandemija koronavirusa u mnogome je usporila radove i odložila zvanično otvaranje celog bloka. Prijemno urgentna služba, da podsjetimo, počela je sa radom 2015. godine. Otvaranje nove bolnice ne zavisi samo od nas, zavisi od više faktora, zavisi od Ministarstva zdravlja i kompletiranja same bolnice. Što se tiče projekta, u vezi bolnice, projekat je završen. Ono naknadno još neke stvari koje nisu u projektu, trudimo se da nadoknadimo, jer nije samo ulazak u bolnicu, nego morate da sve uslove stvorite. Ja se trudim da nabavimo sve potrebne stvari da bi nova bolnica bila stvarno nova, da ne prenosimo neke stvari koje nisu za novu bolnicu i mi smo dosta od toga uspeli, nekih, ajde, 90% je obezbeđeno, ostale su još neke sitnice koje mora da se kompletiraju i onda ćemo i u dogovoru sa ministarstvom vidjeti da to uradimo. Završen je projekat trafostanice i prateće infrastrukture. Nije to samo naš projekat, ima tu i prateće papirologije, mora se dobiju dozvole, razne dozvole. Mi smo svim tim dozvole, jurimo sve te dozvole. Tako da očekujem da će to biti u nekom skorom i razumnom roku. Kažem, građevine, što se tiče ono što je projekat predvideo, to je završeno i mnogo više od toga, mnogo više opreme nabavljeno, obezbeđeno, ali fali još neke sitnice koje mora se kompletirati da bi to moglo. Da vam kažem tačno kad će to biti, ne mogu u ovom trenutku, ali očekujemo da će biti u nekom skorom periodu. Kada službe iz stare bolnice budu premeštene u novi blok, stvorit će se uslovi za rekonstrukciju stare zgrade, na čijem projektu grad već uveliko radi i očekuje se finalizacija veoma brzo.